Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati, jer pivo ćete zavoliti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se u Novom Sadu, gradu kulture i dobre muzike, gradu koji je nekada važio za grad kafana i boema. Samo u nadaleko čuvenoj Temerinskoj ulici je na 105 kuća bilo 27 kafana u kojima su se okupljali intelektualci, slikari, pesnici, pisci. Nekada su kafane bile glavni orijentiri u gradu, a neretko su baš po kafanama neke ulice i dobijale nazive. Kasnije su muzičari bili ti koji su oživljavali mesta na kojima su nastupali, a omladina željna dobrog zvuka se na tim mestima okupljala. Svi znamo da su se najbolji poslovi sklapali upravo u kafanama i da se najbolje jede tamo gde su karirani stolnjaci. Možda boema starog kova više nema, ali Novi Sad je i dalje zadržao tu vrlinu da uz dobru muziku i po koju čašicu možete uživati sa najdražima. E baš u tom boemskom gradu Novom Sadu nalazi se jedna mala pivara, upoznajte Ganis. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Evo nas u prelepom Novom Sadu, danas smo u poseti Gandis Brew. Idemo do Škripa puba da probamo pivo i da popričamo malo. Pozdrav ljudi, evo nas u Škripa pubu u Novom Sadu, razgovaramo s Gandijem. Gandi, poštovanje, hvala ti što si nas ugostio danas. Gandi je čovjek koji je otvorio pivaru, odnosno bavi se Gypsy Brewingom 2020. godine u neko nezgodno vreme. Da bi nam rekao nešto više, zašto si odlučio da uopšte se baviš pivom, kako je došlo do toga, znam da ti si pun nekih različitih sfera zanimanja, pa kako si se baš odlučio da i ovdje uđeš, što se kaže. Pa, pored ostalih sfera, pivo je isto uvijek bila ljubav neka. I imao sam veliku želju da ga pravim. U jednom momentu sam odlučio nabavio opremu. I to je sve postalo češće. Počeo si kod kuće da počeo sam kod kuće. Mislim, ja bih pre rekao da nisam imao izbora čime drugim da se bavim nego pivom. Jer pored muzike, znamo se u nezgodno vreme, nije više bilo koncerata. Bufalo, da. Vi ste sa bendom morali da napravite pauzu. Tako je, pa pivo je bio sledeći pokret. Ono. A recimo, ajde, ljudi neki znaju, neki ne znaju, šta je znači uopšte Gypsy Brewing, odnosno to Gypsy kuvanje piva, na koji to način funkcioniše, to je legitiman način da se posluje i da se prodaje pivo, da bi možda malo objasnio ljudima o čemu se to radi i na koji način to funkcioniše. Da, pa ukratko rečeno, nemam svoj sistem za kuvanje, znači nemam sistem od kuće naravno, ali nemam ovaj pivaru veliku koja može da proizvede neke velike količine i tako dalje. Ti mi Liber iz Krčedina radi uslužno, znači ako od kuće sve što imam svoju opremu da skuvam manje količine od tipa 40 litara po turi. Razvijaš recept od kuće? Da, skuvam ono recept, smislim, pokušam nešto, bacim nešto, popravim nešto. Dobro, naravno, to je to. Tako da, sve što treba se uradi, da se dogovori sa pivarom, dođe se u pivaru i... Oni tebi uslužno to skuvaju? Uslužno skuvaju, ja asistiram, gledam što treba da bi taj recept bio to što jeste i... I onda suštinski ti imaš pivo koje je tvoje, prodaš ga na tržištu normalno kao da imaš svoju pivaru, u suštini si... Ne bih neko preskočio taj jedan deo, ali zaobišao bar u početku da... Da, pa u suštini mislim i neki malo veći pivari, da kažem, koji imaju svoje pivari i oni imaju svoje radnike, tehnologije, jel tako? Naravno. Po mojom mišljenju to dođe na isto sa jedne strane. Jasno, da. A reci mi, kako si odlučio baš za ovo pivo? Znam da sad imaš jedno pivo na meniju. O čemu se radi, koji je stil, koje pivo pijemo i zašto se odlučio baš za taj stil? Da, u pitanju je Dank Session IPA. Ja sam se odlučio za Session IPA-u konkretno zato što inače IPA mi je među omiljenim stilovima. I volim da pijem
piva na količine, pijem ko kamila, tako reći. Problem kod IPA mi je što ima mnogo alkohola i ne želim tako brzo da se napijem i ne želim da me samo se seče, ovaj, više volim da uživam i pijem više piva. Zato sam napravio session IPA, koja sama po sebi, session piva imaju manje alkohola. Znači, za one koji ne znaju šta znači session, ovaj, to je za duge sesije. A Denk, zašto Denk, moram da spomenem, nije to trenutno sa nama, ali ovo mu je neki pradedel nešto, mislim, jako liče, ovaj, Hopster, Hopster Novi Sad, Hopster NS, Aleksandar Jovanović, moj kolega, nije stigao da dođe, nažalost, nas dvojica od početka zajedno kuvamo pivo kod kuće, radili smo razne recepte, razne fore i svašta. On je pre nego što smo mi krenuli ošto da kuvamo pivo bio jednom u Americi, inspirisalo ga je američko pivo Denk IPA, koja je imala Simpu i Kolumbus hmeljeve. Tako da između ostalog, njegova ideja je za hmeljeve, ovaj, da... Ta kombinacija bude. Ono ima da taj travasti šmek malo onako, osjeti se borove i lice i svašta. I naravno, oko toga se slažemo, obojica volimo istu vrstu hmeljeva. Imate neku ideju za neko sledeće pivo, planirate nešto novo? Ideje imamo stalno, sad ovaj, pitanje je kakvo je vrijeme, ovaj, naravno pošto kuvamo napolje često, zima nije pogodna za to, ali evo stiže na proleće, tako pa... Šta bi ti volao da skuvaš sledeće, koji ste? Pa, malo je čudno, ovaj, jer kad pričamo o biznisu, stavce, na primjer, slabo prodaje, ali ja isto volim stavke jako. Ja stavstvo sam se naprobao u životu, i svega i mislim da imam ovaj, lepe recepte za stout, zadovoljno sam svojim stoutovima, tako da... Tu je sad dilema da li ići na ljubav ili na profit, da. Upravo to, upravo. Ali radi bi možda neku IPA uradio, ovaj, drugačiju, možda neku juice IPA, neku sa voćem, na što još niko nije radio u Srbiji, mislim... Barem da ja znam, da, ovaj, verovatno jesu radili, ali nije se proslavilo. Nije specifično kao ništa drugo. Da, tako da ja bih probao nešto da uradim drugačije. Između ostalog i pre iza kamera spomenuo sam da sam pravio pivo sa crnim lukom, pa tako da mene eksperimenti apsolutno zanimaju. Znaš, ne znam, možda nastane. Možda bi išao u tom smeru sa sve nekim specifičnim stilom, da, neobičnim. Pa... Ne znam, da, još sabare nisam pravio, ali ne znam, može neko futoški kupus pivo, nemam pojma, ono možeš napraviti što hoćeš, da. A koja je pozadina naziva? Znam da je to tvoj nadimak, ali kako si rešio da baš bude to? Isto da ostaviš tvoj izrenjuje i logo, mislim ne znači li prepoznati, verovatno hoće, ali nema puno... Pa, ličimo, samo sam ovdje bio ovaj mršaviji, mlađi, ovaj, bila mi ređa, brate. I nimo si žuticu. Da, sad ovaj, moramo Kanda ovaj, da malo popravimo logo. Zašto Gandhi? Odakle da nije? To ima mnogo mitova i legenda ovo. Ne, šans, pa šta je, kad sam bio klinac, ono bio sam tako mali metalac, tako, ovaj, oblačio se drugačije sve, imao dugu kosu. Pozdrav ekipi. Imao dugu kosu, nosio ovaj jedan dugačak kaput. I pošto sam trenirao capoeira, posle capoeira sam svaki put nosio štap, zapravo birimbu, od koje se pravi birimbao instrument. Jasno, s koje sviraju. Ljudi su mislili da to nosim tako iz nekog stila, pa zona, pa su me zvali Gandalf. Da, jasno. Tako da je Gandhi u stvari Gandalf odmila, ali pored toga svašta je postalo na kraju. Super, zanimljivo ime za pivo, odnosno za pivaricu. Da, pitao si me za ime, izvini, zašto se tako pivara zove. Nagovorili su me ljudi. Svi te znaju, ono kao Gandhi, nemoj da izmišljaš imena, budi Gandhi's Brew i Gandhi's Beer ili kako već. Eto, izabrao sam da bude Brew i tako je ostalo. Nama se sviđa, zanimljivo je svakako i upečatljivo. A kako si odabrao ove čaše, vidim da je zanimljivo, ovo liči na limenku, jel su ti to nagovorili? Nisu. Čaše zapravo nisam ni očekivao da će naći u Srbiji. Kad sam tražio prvo, je bilo ono kao, da li ćemo standard shaker glass ili IPA čašu ili kako već. Međutim, znaš, kako to počinje biznis, sedneš za komp, po internetu tražiš i naletim ja na čaša konzerva.
Zanimljivo. Wow, ladno ima kod nas, da. Ladno ima kod nas ovaj, i morao sam onda da uzmem. A recimo, jel razmišljaš o nekom proširenju u smislu da iz Gypsy priče pređeš u baš svoju pivaru? Znam da je verovatno to izazovno i sad možda nije neko pravo vreme, što je dobro za tebe jer trenutno radiš ovako na ovaj način. Da, naravno bih voleo da imam svoj sistem i sve, pa čak i tap room, ono. Da. Uvek sam voleo ljude, uvek sam voleo žurke, uvek sam voleo druženja. I naravno pre svega da eksperimentišem. Moj sistem bi mi dao više prostora da eksperimentišem na njemu, pa ako ne uspe neko pivo, ako bude odvratno, mogu ga prosvetiti. Ili... Mada uvek se nađe neko ko će da popije, tako da... to sam možda i ja između ostalog, tako da... Da. A recimo, eto, rekao si da imaš dosta iskustva kad smo pričali ranije da si pio dosta piva stranih, je li ti nešto ostavilo utisak, neka pivara možda ili baš neko pivo koje sad onako na prvu loptu ti pada na pamet? Od stranih, pre nego što sam ušao u Krapiću, uopšte saznao za zanatsku kvarstvo u Srbiji, ne mogu da kažem, mnogo sam probao, svašta sam probao. Nešto što mi se pre sviđalo više, mi se ne sviđa jer sam probao bolje i tako dalje i tako dalje. Znam da sam probao stautova sa raznih strana sveta i svega, ali... Ne znam, mogu da kažem, moram stvarno da pohvalim ove naše domaće pivare koji su pre svega mene inspirisali da krenemo u ovako nešto. Ali, hajde, što se tiče omiljenih piva, pa pre jedno 4-5 meseci utisak mi je ostavilo mađarsko pivo, Monjo, Brewing After Sex is Really Relaxing. Ima onako rozu etiketu, možete ga prepoznati. To je Sizo koji je ležao u buretu belog vina. Meni ste svidjelo zato što je totalno nova dimenzija. Koje pijem vino ili pijem pivo? Znači osjeti se suštinski. Da. Ja jako čudno, kažem, posebna dimenzija za sebe. Da, ali ja to ostavljava utisak baš na taj pitan, nešto što... Da, pa i što se tiče ove, na primjer, da izdvojim Jack Hammer od Brewdoga, ono... kako su ga oni nazvali, rootless IPA, ali to može da bude i double IPA. On, više hmelja, više alkohola, više svega tela. Znači, stvarno je ona hmeljna bomba, tako da kažem, te opali kada probaš prvi gutlje. Britansko pivo ili gorko pivo je bilo omiljeno piće od otkrića piva sa hmeljom, kvascom i šećerom, još od ranog 13. veka. Ljubitelji piva obično su podeljeni u dve grupe, oni koji piju svetlije lager piva i oni koji piju gorka piva. Međutim, tokom prošle godine prodaja piva u britanskim pubovima pala je na najniži nivo još od 1920. godine zbog restrikcija koje je zbog širenja koronavirusa uvela vlada u Londonu. Ukupna proizvodnja piva pala je za 56% u 2020. godini na 6,1 milijardu funti sterlinga, što je 7,8 milijardi manje nego u 2019. godini, navodi se u studiji koju je uradilo Udruženje britanskih pivara i vlasnika pubova i konstatuje da je to najmanja količina prodatog piva u poslednjih 100 godina, prenosi londonski dnevnik Guardian. Ovi podaci o prometu piva objavljeni su u trenutku kada se britanski ministar financija suočava sa sve snažnijim pritiscima da stupi u akciju i spreči talas zatvaranja firmi u uslužnom sektoru, za koje se smatra da će biti jedan od vitalnih za oporavak britanske privrede nakon što budu ukinute restriktivne mere. Međutim, za razliku od Britanije, pivo je postalo najprodavanije alkoholno piće u 2020. godini u najvećim ruskim trgovinskim lancima, dok vino i votka nisu ušli ni među 50 najpopularnijih proizvoda. Najpopularniji alkohol među Rusima tokom prošle godine bila su piva, koje su se stalno nalazila među top 10 najprodavanijih proizvoda. U poređenju sa pivom, votka i vino praktično nisu bili na tržištu.
Gandi, reci mi, znam da ti se baviš muzikom između ostalog. Neraskidiva je veza muzike i piva, po mene, odnosno druženja i svega što ide s tim, lepog. Otkud tu, da li bi nešto rekao ljudima, gde mogu da poslušaju možda neki tvoj materijal, što da ne sada ispromovišemo malo i to? Naravno, imamo našu Facebook stranicu, ima nas na YouTube-u. U pitanju su dva benda. Ako neko želi da čuje irsku muziku, kao ljubitelj irske muzike, radili smo naše verzije njihovih tradicionalnih pesama. Između ostalog, pisao sam ja neke stvari. Da, te tekstove, pa i muziku. Ima Irci, imaju podelu na Real i Jigima, ono, to su iz benda isto nazvali Gandhi's Real. A da, pored ičkog benda koji se zove Drunkards, imam i svoj autorski projekat Gandhi and the Sin Experience. To je ono nastalo malo kad sam se, se smorio od irske muzike. Uglavnom ljudi porede sa Tom Waitsom, Leonardom Cohenom, jer propao mi glasa piva, tako zvuči, jel da? Može, na našoj Facebook stranici možete čuti neke live snimke i tako dalje, bili u studiju bez publike, a na YouTube-u imamo 4 pesme sa našeg EP-a što smo snimili. Tako da su to studijski snimci. Jel su momci iz benda zadovoljni pivom? Imaju neke zamerke, predloge? Ko ti je najveći kritičar? Ajde tako da kažem. Pa misli da sam ja sam sebi najveći kritičar, pa pored i mene i Jaca. Koji sam napravi to, pa... A Jaca baš ovdje izgleda starije na ovoj slici. To je iz mladosti. To je Jaca iz prošlog života, mislim. Liče sad, nisam ponao telefon sa sobom ovdje da pokažem njegovu Facebook profilnu sliku, isti su. Šalim se malo. Reci mi, šta misliš kako će izgledati naša scena, u kom smeru idemo? Da li misliš da mi možemo doći na tržište svetsko kao Srbija, odnosno naš brand Kraft pivarstva? Čini mi se da imamo prilike da bar po kvalitetu trenutno to ostvarimo. Koji bi bio neki pravac, gdje ti zamišljaš kako će to izgledati u nekih 50 godina budućih, da kažem sad ovaj situacija kako je stavljen, bez obzira na to. Prođe će. I na koji način bi mogli da budemo specifični u svetu po pivu? Rekao bih, apsolutno. Apsolutno bismo došli do izražaja u svetu, jer nije samo da sam probao srpska piva, probao sam i strana, no mnogi pivari dosta dobro rade pivo. Imaju svoje ideje, imaju kreativne ideje. Ja mislim da to tim pivima apsolutno mesto na nekim festivalima svetskim ili gde već. Samo jedino ono što fali je možda malo autentičnosti. Mislim da bi mi iz Srbije mogli da predstavimo neko drugačije pivo koje svet nije video. Da po tome postanemo prepoznativi. To se zavisi od koga, znaš, možda neko drugi napravi, možda ja napravim nešto. Nikad ne znam. Mislim, granice suštinske, s tehnološke strane, nismo baš jako sprečeni da eksperimentišamo pivo. Nismo, da. Je otvorena priča. Da, samo je bitno igrati se što više. Sad, kao što sam već rekao, zavisi, evo. Session IPA, neki stil koji u suštini sam po sebi osnovni stil, znaš, ništa posebno, ništa drugačije, ljudi su na to navikli i to piju. Sad ne znam, možda izbacim neko, spomenuli smo Futoški kupus, može Sarmat pivo, Kulen pivo, može, ne znam, Leskovačka mućka, reći pivo, što se daš? Ne, jasno, da. Faro Djuga ubaciš i to. To bi bilo izazov. Nema dovoljno farova. Može da se upotrebi, sigurno. A reci mi, gde sad ljudi trenutno mogu da nađu tvoje pivo? Gde mogu da naruče, da kupe, da probaju u lokalima? Malo da kažeš o čemu se radi, odnosno gde bi to mogli da vidjeti. Nisam još sve gradove poharao za sada, tako da kažem. Ali trenutno se tiče Novog Sada, mog rodnog grada, gde se nalazim, postoji gde se nalazimo trenutno, naravno. U Mazotu, u Variji ima stanu na točilici. I to manje više, pojave se po drugim lokalima, ali ne toliko često. Dobro, a ljudi sad mogu da znaju gde mogu da probaju. Da, u Beogradu trenutno mogu da probaju u Pivskom zabavniku. Bili ste prošle nedelje tamo, sreli smo se, kad sam baš donosio pivo.
pored pivskog zabavnika, samo pivo i pivo pija. Ja, znači, Beograd, Novi Sad. Da, a treće mesto je Sremska Mitrovica, Majmunac pub. Tačnije jedin i pub u Mitrovici koji ima kraft pivo. Eto da, odlično. Osim Mangolinera, koji moram isto da pohvalim, to je ono lagerčina prava, ovaj, mitrovačko pivo. Sjajno je. A jeste razmišljao o nekoj distribuciji kroz dostavu na, preko sajta ili tako nešto? Pa nisam još, tek sam na početku, tako da nisam mnogo razmišljao o nekom širenju. Ovaj, sad mi je veći izazov da ne prodam pivo, nego da ga prodam, ovaj, jer su količine dosta male. Ovaj, ograničen si, da. Pa da, gypsy pivar sam, tako da ne mogu ja sada da proizvedem ono, ne znam, 5000, 10000 litara mesečno. Ovo su dosta manje količine i koliko se popije, popije se nekad, zna i da nema piva da zapali. Znači, s jedne strane je neki kao minus tog gypsy dela posla, tako baš je. To što ne možeš da utičeš na količinu koju bi ti volao da izbaciš. Tako je, ali mesečno. Dobro, mislim, to trenutno meni odgovara, ali lično da, sad, ne. Razmišljam na glasu. Da, ne znam, mislim, ima i ljudi koji žele ozbiljnije da uđu u biznis, ovaj, pa ne znam, ono kao, ajmo ono 10.000 litara mesečno da prodajemo, što nije nemoguće. Naravno, ljudi piju pivo, vole ga i uvijek će ga piti. Samo je bitno održavati kvalitet. Pa prvo napraviti dobro pivo, pa onda sljedeća najvažnija stvar, gde ćeš ga prodavati, da imaš taj neki... Tako je, ovaj, ljudi ako im se sviđa, piće ga, nema. Jasno. Da. Bure zna da ode i za pola sata, i za dva sata, i za dve nedelje zna da ode, zavisi, bure, znaš, zavisi ko se pojavi i ko od nas konkretno. Situacija je malo teža, pa ne može svako, ovaj, svaki dan sebi da priušti kraft pivo, ovaj, konkretno i zadržavaju se na malo jeftinijim opcijama, tako pa. A što misliš, da će to u nekom momentu, ako sad i neki naši poljoprivrednici prepoznaju šta se dešava, odnosno da je to nekom rastućom putanjem ide kraft pivarstvo, ako te sirovine, ja pretpostavljam da je to sad nama svima skuplje pivarima, jer moraš da uvezeš, plaćaš poreze, ove, one, nema nekih subvencija za to. Ako to postane jeftinije, da li će i pivo generalno moći da bude malo jeftinije? Da li tu ima prostora? Sve zavisi. Znači, kao, šta god uzimaš, imaš rabat. Znači, nije isti rabat na paletu ili 100 paleta ječmenog salata. Ili ne znam, 5 kila hmelja ili 500 kila hmelja. Drugačije, naravno, tako da naravno da industrije ovaj, spuštaju cenu. Ono što je razlika što mi radimo, mi ne pasterizujemo i ne filtriramo pivo. Pivo kad filtriraš i pasterizuješ, gubiš na ukusu, gubiš na toj potpunoj aromi, u tom potpunom zadovoljstvu što možeš da dobiješ. Ostane malo i kvasa, pa i kvasa zdaješ mek pivo, nije ovaj, sve do hmelja i ječma, jel tako. Ti kao pivar samo biraš šta će da bude dominantno. I koristiš konstantno prave sastojke, full sastojke koji nisu ekstrati, nisu... Znam, mislim, to je jedan od razloga zbog čega to i treba bude skuplji, jer nisi 100.000 hektolitar napravio, nego manje. I nešto što ljudi možda i ne znaju zbog čega je kraft pivo malo skuplji odnosno na... Najkvalitetnije, ja jednostavno mislim da neće moći cena toliko da baš da padne. Ove, jasno, da je to neki minimum koji... Pa da, je, da ne mogu ni ja jednako posvetiti pažnje, znaš sada, kad kuvam 1000 litara piva ili kad kuvam 500.000 litara piva. Naravno, ono, da. I sve se svodi na mašineriju na kraju. Bitno je da proizvod ima što duži rok trajanja. To je bitno velikim kompanijama. Mislim, mi koji su mali, evo, 6 mjeseci rok. U suštini pivo je dobro i posle 6 mjeseci, ali 6 mjeseci možemo da garantujemo. Jasno, da. Ovo je baš zbog toga što nije pasterizovano i nije, kako se zove, filtrirano. Gandhi, živio još jednom. Hvala ti što si nas primio. Želim ti puno sreće. Hvala što ste me zvali. U poslu i da napraviš još dosta dobrih pijava. Čućemo se naravno čim stigne sledeće neko. Važi. Ljudi, hvala što ste bili s nama. I vidimo se u nekom sledećem gradu nakon ove pivarije. Ćao.